Radio Vranje. Petrovi mori poje, svirim mi oni i poje. Pa taj glas ide, sine, s mesečinu se lepi, tu i pesmu da mi poješ. To je vreme da poješ. Kiša pade, a to je vreme više ne dođe. Moja mama Nadija, poj, žal za mlad. Staro, staro mi dajte. Poštovani gledalci, ovo što ste upravo čuli i videli, to je bila početna špica emisije Staro mi dajte, koja je na internacionalnom festivalu ovogodišnjem Interfer dobila drugu nagradu. Autor je naša Marija Stanković i ekipa koja je ceo posao obavila i kako se vidi uspešno u jednoj takvoj konkurenciji. Marija, prvo čestitke tebi. To je i velika stvar za našu kuću, Radio Vranje, koji najstariji medij ovde, ima tako dugu tradiciju, već 37 godina. Nebojša, koji je takođe radio na ovoj emisiji i kao tonac i zajedno sa Marijom sve uobličio ovu emisiju, a gospodin Branimir, on je onaj ja sam koji učesnik. Je izvođač upravo i koji je preneo tu vranjsku pesmu. Evo, Marija, prilika da kaže šta je zapravo sadržaj emisije. Da. Na početku, da ne zaboravimo, s obzirom da pominjemo evo učesnike u celoj toj realizaciji, pored Baneta, gost meni bila je i Ivana Tasić, koju također želim da pozdravim. To je od naših naravno, savremenika. Pozdravljamo je. A mi smo koristili naravno i deo arhivske građe kako bismo što bolje predstavili pesmu Dimitrije, sine Mitre, koja je sa kojom smo zapravo i konkurisali na ovom festivalu. Reč je o reportaži koja predstavlja život jedne vranjanske porodice iz prizme tradicionalnog i iz prizme savremenog. To je zapravo pesma Dimitrije, sine Mitre. Ceo projekat se zove Staro mi dajte. Reč je o projektu koji realizujemo uz pomoć Ministarstva kulture i čitav serijal emisija će biti na temu stare vranjanske pesme, koje je zaista potrebno da se posveti što veća pažnja. Ovo je samo jedna od emisija, tačnije prva emisija, i mi smo upravo nju poslali i na festival zato što smo je posmatrali sa aspekta jedne večite balade. Tu je bilo pitanje zašto ona večita, šta je to što je zadesilo staru vranjsku porodicu onda pre ne znam koliko godina i da li je taj problem još uvek aktuelan u društvu, čini se da donekle i jeste. Ja sada nekako ne želim da prepričavam o čemu se radi, zato što pretpostavljam da možda će to i Bane malo kasnije da kaže, da naši slušalci, gledalci i znaju otprilike koja je pozadina ove pesme Dimitrije, sine Mitre. Ima onih i koji ne znaju, ali možda mlađe generacije. Da, ali ono što je bio cilj je da mi u Beogradu predstavimo to i svim ostalima koji su bili na tom festivalu. Konkurencija je zaista bila ogromna. Kada smo mi otišli juče u Beograd i kada internacionalno, naravno. Da, i kada sam ja videla ko je sve tu, koja su sve lica tu i poznata i nepoznata za koje smo samo čuli ovako, iskreno nisam očekivala. Mi smo pozvani kao jedna od 8 najboljih reportaža koja je uvrštena u selekciju. Ali već je i to bio uspeh. Da, i to je bio dovoljan uspeh. Ali sam onda očekivala ćemo mi dobiti tu neku diplomu. Zahvalnicu. Da, zahvalnicu, da. Međutim, kada su iščitali već sve zahvalnice, kada je sve to prošlo, već su počeli da čitaju treće mesto, tu nismo bili. A i naše očekivanja da rastu. Očekivanja, naravno, tad počinju da rastu. Da. Da, onda mi, da li smo možda prvo, ne, drugo, dobro, odlično. Da. I zaista veliki uspjeh. Zaista veliki uspjeh i za vas, i za našu kuću, naravno, to je izuzetan uspjeh u jednoj takvoj internacionalnoj konkurenciji. Pobednik je, da ne zaboravimo, RTS je tako. RTS 2, Radio Beograd 2. Drugi program koji je, da kažemo, specijalizovan upravo za proizvodnju takvih emisija, kulturnih sadržaja, reportaža, dokumentaraca, i to se nekako i očekivalo, ali sa druge strane mi smo presrećni jer smo doživjeli možda i najveći uspjeh u istoriji Radio Vranja, rekla si Miro, 37 godina. Učestvovali smo i ranije na festivalima, ali se ja bar ne sjećam da smo učestvovali sa ovim nacionalnim medijima, a bilo je to i drugih medija iz inostranstva.
Naravno, izuzetan uspeh i kao i uvek najvažnija je priča, sama ideja, da. To je najvažnije, a gospodin Branimir Stošić Kaca, on je već čuvar ove tradicije, kulturne baštine i mislim da je samo još jednom potvrđeno upravo ovom emisijom koliko je to važno. Da, evo, iako sam ja i Mariji Nebojšin čestitao lično, ovako sad koristim priliku da im javno čestitam pred svima, jer su uradili zaista veliki posao i napravili jednu izvanrednu reportažu. Kad sam je preslušao, shvatio sam u stvari da je to zaista jedna divna i veoma jaka i priča i reportaža kompletno. A kada smo očekivali to proglašenje pobednike, dok sam sve vreme onako sedeo u publici i gledao o čemu se tu radi, tek sam tada shvatio, ja neko ko je iz potpuno neke druge priče, koji nema veze sa novinarstvom, bilo kakve vrste, shvatio sam u stvari da to je jedan vrlo, vrlo ozbiljan, veliki, jak međunarodni festival i da je zaista bila konkurencija jaka. A onda sam razmišljao o tome zašto, šta, kako, otkud ta priča tu i shvatio sam da, eto, kao što kažem da je veličina i snaga gotovo svih vranjskih pesama u tome što su nastale po istinitim događajima, to su istinite priče, to su životne priče, to su nešto što je stvarno doživljeno, življeno. Shvatio sam u stvari da je upravo to ono što je donelo snagu ovoj priči. Pa ovo je zaista priča iz nečijeg života. I čak i reportaža koja je osvojila prvo mesto je opet ljubavna priča, ako se ne varam tako. Da. Znači sve su to neke životne priče, a za nas je posebno to što je to, eto, priča o pesmi Dimitrije Sine Mitre, o kojoj svi, većina mnogo zna, neki znaju malo, neki ne znaju ništa, ali opet svakako da treba stalno da se čuje i treba da se, ta priča treba stalno, kažem, da se čuje, pogotovo što je to pesma jedna antologijska. A ovaj kraj čini mi se prepoznatljiv, Vranje, kad se spomene, upravo i po ovoj pesmi se negde prepoznaje. Jeste, pa možemo da kažemo da je pre svega pesma je antologijska, kažem, istinita priča. Priča koja stoji iza toga. Iza toga. Onda baba Stana Avramović Karaminga, koja je ispevala ovu pesmu, a taj događaj se desi u njenoj široj familiji i tako dalje. Tako da je, mi smo, odnosno Marija, autori su samo ispričali jednu životnu priču. Naravno, sve je to mnogo lepo i dobro uobličeno, dobro lepo spakovano. Tako da je to dobilo jednu težinu i eto, druga nagrada je zaista veliki uspeh, a ne bi bilo čudo ni iznenađenja da je osvojila i prvu nagradu. Naravno. Da pominjem Stanu Karamingu, samo želim da kažem da smo mi našli u našoj arhivi, tačnije Nebojša je to uspeo da pronađe sve. Našli smo i autentičan audio zapis same Stane Karaminge. Pretpostavljam da i to dalo na samoj veličini i značaju. Ono što je možda najvažnije, to je upravo ta neka emocija koja se prenese, što je za radijsku reportažu veoma teško. To je jedan od najtežih žarova zapravo, jer samo zvukom sve treba dočarati. Ali je sa druge strane radio bolji, jer svako vidi svoj film slušajući to i svako vidi svoju sliku koju želi. Pravi televizija, neku svoju projekciju, da, je li tako? Da, jer televizija jednostavno nametne tu i vizualni to idealno mediji, rešenje i to je to. A bogatstvo radi je upravo što ta priča ima svoje glumce, svako vidi svoje likove, svoju radnju. Ova emisija je sa druge strane ponudila jedno malo novije čitanje pesme, što kaže Kaci, to je bezvremenska jedna tema i više puta obrađivana, ali u svako vreme se drugačije čita. Tako. Svi mi čitamo, juče smo pričali sa Banetom Vozić, čitamo knjigu više puta u različitim dobima života. Tako. I drugačije je sasvim čitamo. Drugačije doživlje imamo jedne iste knjige, u ovom slučaju jedne iste pesme. Da. To je negde i doprinos čuvanju naše tradicije, naše kulture, zvuka prosto ovog kraja. Naravno, Vranjska narodna pesma ušla je na listu nematerijalnog nasleđa Republike Srbije i čini se, kao što kaže i Branimir, da od tada tu je bila, naravno, kao što se kod nas uglavnom dešava. Ja ne smatram da je Vranjska pesma na nekoj margini, nego inače sa svim kulturnim nasleđem tako biva. Tu bude neke buke par dana, ušla na listu nematerijalnog nasleđa, ćao, zdravo, gotovo. I treba stalno da se radi na to.
tome da se to promoviše, to naše kulturno nasleđe. Vranjska pesma treba da se stalno posvećuje pažnje. Ja verujem da ćemo kroz ovaj serijal od 7 emisija, izabrali smo 7 pesama, svaku ćemo tematski različito da obradimo. Dimitrija Sine Mitre je bila kao besmrtna balada, ima tu još 6 pesama, svaku sa nekog aspekta što je karakteristično za tu pesmu, i verujem da će ovo da bude jedan onako značajan trajni zapis koji će da ostane, da eto mi pesme, u stvari meni je bio cilj da pesme ne čujemo samo i da ih ne analiziramo samo sa muzičkog aspekta, nego bukvalno da u okviru reportaža imamo i tu priču šta stoji za toga, i sa istorijskog aspekta i sa društvenog, koje su bile društvene okolnosti, kakva je bila tada porodica, i sa književnog aspekta, da Ivana Tasić je govorila sa aspekta književnosti o ovoj pesmi koja je i kao umetničko delo vrlo značajna, jer znamo da Stana Karaminga nije bila žena koja je bila obrazovana niti školovana, a stvorila je izvanredno, što bi rekla, vremensku pesmu, umetničko delo, i tako je uglavnom sa svim pesmama koje su nastale u Vranju, i verujem da ćemo kroz ovaj serijal onako uspeti sve njih da približimo. Ja u suštini malo pre si pomenula mlađe ljude, e kada sam pričala za nekim svojim prijateljima, nekako uglavnom mlađim ljudima, a ja se još uvijek ovaj svrstavom mlađim ljudima, bude to dosadno, međutim ovo nije bilo. I bukvalno me pitaju, je ovo stvarno bilo tako? Ja kažem, ne, pa nismo izmislili, stvarno je bilo tako. Upravo tako to kaže, mnogi mladi to i ne znaju, ali srećom mi smo, i sam Radio Vranje je čuvar tradicije, i naša bogata arhiva koju verno čuvamo, evo vidimo koliko znači zapravo. I mi konstantno promovišemo ovih 37 godina upravo to vranjsko pesmo koje se može čuti svakog jutra, po par pesama, a nedeljom malo više. Znači, ko se budi nedeljom rano zna da... Ko se budi u 6 nedeljom. Sedam, da. Upravo krećemo sa par tih vranjskih pesama, i nekada smo pustili i vranjske priče na talasu. Sada ćemo morati vidjeti koliki je značaj arhive da opet iskoristimo neke teme i da nam napravimo nove emisije koje će, nadamo se, doneti nove nagrade i nove uspehe. Ja moram da kažem da ne bih kasnije zaboravila, reći će Bane, naravno, ja se nadam, bit će mi sagovornik i ostalim emisijama, pošto on zaista ima bogato znanje o svemu tome, naravno. Ali da ne bih zaboravila, moram da kažem zaista da se zahvalim našem direktoru, glavnom odgovornom uredniku Zoranu Veličkoviću, koji je bukvalno inicirao da mi pošaljemo ovo na festival. Mi smo bili skeptični, stvarno nismo želeli. Znajući nekako s kim se takmičimo. Da, naravno, ali on je stvarno insistirao i hvala mu na tome, jer se to pokazalo kao dobro. Naravno, Ljubica Zdraković-Džonov, pored svih obaveza, naša urodnica, imala je strpljenje da pregledava sinopsise, tekstove, da preslušava i sve, tako da želim njima da se zahvalim. Ceo tim ljudi tu mora da naravno da bude... Ivani, koja je takođe bila gost, i Banetu. Da. A Banet će dalje, nadam se da... S obzirom na to, kažem da je Vranjska gradska pesma proglašena za kulturno nematerijalno dobro, mi u stvari imamo i obavezu da i na ovakav način radimo na tome, i svakako da će sve ove reportaže biti značajan doprinos očuvanju i nastavku očuvanja tih starih izvornih narodnih pesama. Jer se taj element gradska pesma kao kulturno nasleđe, kulturno nematerijalno dobro, na svakih 5 godina ponovo ažurira, odnosno ponovo se... Šta smo mi uradili u 5 godina da na očuvanju tog kulturnog nasljeđa? E, ovo će svakako biti značajan doprinos tome. Pa, Radio Vranje, inače, s obzirom da je najstariji medij ovde, i inače radi stalno na tome, svih ovih godina, naravno, više od 3 decenije. Kažem, velike arhiva, spomenuo sam malo čas, i to bi trebalo sve digitalizovati, delimično jesmo, ali trebalo bi to privesti kraju. I ja bih se ovom prilikom zahvalio svim ljudima koji su nekada radili u Radio Vranju i koji su punili tu bazu. Tako. Dakle, od njih smo učili uglavnom kako treba, a i ono što ne treba smo shvatili, pa smo ovaj profilisali naš rad na ovaj način. Naravno, sve to sačuvali, i sada i u ovoj savremenu tehnologiju moramo da sve to primenimo i da sačuvamo za neke buduće generacije. Evo, i Marija, rekla si da mnogi mladi i ne znaju. Zapravo, pitaju se da li je zapravo to istina, jer toliko je zanimljiva, ali sam život je naravno mnogo više, može od bilo kog scenarija da napiše. Možda bi više shvatili kad bi uradili dramatizaciju ove emisije. Ima i takvih emisije.
emisiju o radijskoj emisiji. Ima i te ideje. Ja juče sam juče su, evo sad moram i tu anegdotu, pošto je počeo da pričam o dramatizaciji, počeli su tamo da me zove na festivalu Koštano. Znači, ono, ostavili smo utisak zaista takav. Naravno. Naravno. Pa i mi smo tome... se Juga uvek prepoznatljivi. Mi smo imali svoje dva minuta, obratili smo se, Bane nešto otpevao. I ostavili utisak. Da, što je inače nije bilo planirano niti dozvoljeno na festivalu. Ali i nije uobičajeno na takvim nekim manifestacijama. Da. Ali baš, eto, baš to je privuklo pažnju i naravno uvek treba tako nastupati i promovisati i naš kraj, i naš grad i našu pesmu. Kad smo već došli iz Vranja, barem da... Da, nije tako daleko sada Beograd, čini se, a evo vidi se, bliži smo centru samim tim što dobijemo ovakve nagrade. Samo ne znam kako ćemo sve ovo da prevedemo na engleskom, pa da učestvujemo na nekim internacionalnim. Eto, to jeste da li Bane može da otpeva ovu pesmu na engleskom? Ne, pa ćemo na naški nego... Imamo i dijalekatskih celina. Moramo titlujemo. Ima nekih dijalekatskih celina u reportaži, to je namerno tako, ali to je bilo primamljivo, naravno. Pa naravno, to je prosto jug Srbije, ovaj kraj. Čestitam vama, naravno glavnom i odgovornom uredniku, urednici, svima nama, jer ovo je za sve nas, mi to shvatamo kao nagradu svima nama. Hvala vam, nadam se da ćete i dalje raditi na tome, zapravo sad da ste već ušli u tu priču i da će biti još ovakvih nagrada. Daće Bog, nadamo se. Hvala vam još jednom. Hvala. Pratite i dalje jutarnji program Radio Televizije Vranje.